koronavirusa ostavile traga na gotovo svim životnim poljima, pa tako i na sklapanje brakova i organizovanje svadbenih veselja. I dok je brakova sve manje, broj razvoda u Srbiji raste. Godišnje se skoro 10.000 parova raziđe. A mi smo istraživali koji su glavni uzroci razlaza supružnika. Manjak vremena, manjak tolerancije, manjak tih nekih stvari naš. Mislim da su ljudi previše okrenuti sami sebi, a ne toliko porodici i nisu spremni da žrtvuju svoj deo nekog komfora zarad ovog drugoga. Posveđuju se oko doručka, idem ja kod moje mami, ja idem kod tvoje mami i ja mislim da, šta znam, više nema neke tolerancije, ne trpe, ne znam, razmaženi. Jednostavno se ne slažu. Mladi ljudi, gotovo su, mislim. Prevari jedno drugo. Mislim da je nedostatak komunikacije. Osim manjka komunikacije i tolerancije, u mnogim odnosima prisutno je i mešanje roditelja, neverstvo, ljubomora, kao i problemi poput bolesti zavisnosti i nasilja u braku. Međutim... Razvod je nešto što je postalo normalno u našem društvu. Nema više te društvene stigme koje je ranije ljude sprečavala da se odluče na razvod. Prema statističkim podacima, u periodu od 2016. do 2019. godine primetan je rast razvoda brakova. 2020. u Beogradu registrovano je skoro 2.500 razvoda, a u najvećem broju razvedenih brakova te godine supružnici su bili starosti od 35 do 44 godine. Ono što ja nekako smatram kao najvažnije jeste da partneri znaju kako da se svađaju i kako da rešavaju svoje konflikte. Konflikti, svađe, nesporazumi su nešto što je uobičajeno i sasvim normalno u svakoj partnerskoj relaciji. Neretko se parovi odluče da ostanu u braku kako deca ne bi ispaštala, ali... I mislim da je bolje za decu da budu sa razvedenim roditeljima nego da odrastaju u lošem braku i s time ponesu i u sledeću generaciju neka pogrešna uverenja o tome šta je ljubav i šta je brak. Razvod kao razvod sam po sebi ne mora uvek da bude loš, nekada je to i funkcionalno rešenje za porodicu u celini. Večito se postavlja pitanje koji je recept za dobar brak. Odgovor je jednostavan – razumevanje, tolerancija, međusobna podrška i mali znakovi pažnje na dnevnom nivou.